Poštovani gledaoci, dobroveče. Ekipa emisije Srbija na vezi je na okupu, a evo šta ćete gledati u današnjem izdanju. Naša gošća je književnica Slavica Mastikosa. Pričamo o karavanu Dani Srbije i srpske kulture. Bili smo na otvaranju Beogradske izložbe akvarela i porcelana Željke Mićanović-Miljković iz Ciriha. Đurđica Gojković, sopran, najavljuje koncert srpske filmske muzike koji će se održati u Beču. Za kraj emisije uživamo u muzici grupe Dram i sa Stefanom Aćimovićem pričamo o koncertu koji je najavljen za 21. oktobar. Moja gošća je književnica Slavica Mastikosa. Ona je i potpredsednica Udruženja pisaca Sedmica iz Frankfurta. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našla. Kada smo proletos razgovarali prilikom promocije vaše knjige Preludium, najavili ste karavan srpske kulture u više evropskih država. Karavan je održan u junu mesecu. Kakvi su utisci? Šta ste sve obišli? Fenomenalni kao uvek. Taj karavan je tradicionalan. Mi smo obišli za tih 15 dana pet država i nekoliko gradova. Bili smo prvo u Sloveniji, zatim smo posjetili Švajcarsku, u Cirihu i Švicu smo bili. Zatim smo išli za Frankfurt, Pariz, Beč, Republiku Srpsku, gde smo posjetili mesto Lopare i Banja Luku. I stvarno su tu utisci fantastični. I tu mi sklapamo te poslovne aranžmane kad i privrednici idu sa nama. Također reklamiraju naša vina. Kulturni umetnici kao što su slikari, pesnici, folklor, muzičari. Znači sve kompletno obuhvaćeno. Tako da to su uvek dvosmerne komunikacije. Mi njih posećamo, oni nas, razmenjujemo utiske i promovišemo Srbiju na najbolji način. I u smislu povezivanja matice sa dijasporom, šta je u ovom karavanu bilo za izdvojiti? Pa jeste, bilo je to što mi o svakim tim dolaskom u te gradove, mi stvaramo ta prijateljstva, prezentiramo Srbiju, ali isto tako povezujemo se i sa maticom i umrežavamo se kako međusobno mi rasejani u dijaspori, tako i internacionalno. I to je od krucijalne važnosti za naš trud i cilj da se ta asimilacija koja preti našem podmlatku van granice koliko toliko uspori. Udruženje Sedmica se priprema i za tradicionalno gostovanje na sajmu knjiga u Frankfurtu, je li tako? Jeste, da. Mi već tradicionalno imamo godinama unazad štand na Frankfurtskom sajmu knjiga. Učestvujemo i na našem nacionalnom štandu. Ove godine će biti malo drugačije. Parlament stranaca grada Frankfurta organizuje ove godine na čelu sa potpredsjednicom koja je naša zemljakinja, gospođa Avdić, Dijana. Ona će organizovati štand na Frankfurtskom sajmu. Tu ćemo moći da izlažemo i da prezentiramo naša najnovija izdanja. Također ćemo biti aktivni na nacionalnom štandu. Opet, kao što sam rekla, cilj nam je da mi predstavimo naše stvaralaštvo u inostranstvu i da predstavimo uopšte taj naš trud koji mi ulažemo van granice da bi koliko toliko sačuvali naše pismo, ćirilicu, naš jezik, da bi približili literaturu i uopšte kulturu našem svetu koji nema takav pristup tamo u inostranstvu. U Frankfurtu će biti promovisana i vaša knjiga. Da, ja sam je promovisala diljem Evrope. Sad kad smo bili na tom putovanju, imala sam čast da u Parizu imam posebno svoje autorsko veče i da mi Marija Miljević govori, ona je pratila ispred RTS-a naš karavan da govori o romanu, a i u Frankfurtu će isto biti predstavljen i moj roman, između ostalo kao i Almanah Sedmica na Moravi, to je zbir radova i rekapitulacija o tome gde smo prošle godine kao karavan kulture. Posebno, to je sad jedan drugi karavan korenima u pohode koji Sedmica već tradicionalno organizuje svake godine u vreme sajma. Da li se spremate i za sajam knjiga u Beogradu? Da, svakako. Posle sajma knjiga u Frankfurtu dolazimo u Beograd.
Tu ćemo prisustovati 3 dana na sajmu, a ostale 4 dana ćemo ići ponovo korenima u pohode. Ovog puta smo izabrali destinaciju Veliko Gradište, Golubac, Lepenski vir, Negotin, Bor, Zaječar. I tu u bibliotekama imamo promocije, sklapamo protokole o saradnji sa našim kulturnim delatnicima ovde i naprosto tako proširujemo i naše iskustvo, a i onda se malo bolje čuje o našem radu. Želela sam da vas pitam i nešto o vašem životu, obzirom na to da ste proveli radni vek u Frankfurtu, radeći kao medicinska sestra, a pisac ste, imate nagrade i priznanja. Kako su se ta dva zanimanja spojila? Pa ja sam po vokaciji medicinska sestra. Jedan deo života sam provela u Nemačkoj od 71. do 81. Onda sam se vratila. Ja sam dala prednost onome, ne onome što sam imala tamo u inostranstvu, nego onome šta nisam imala ovde u domovini. To je nekako meni bilo važnije. To mi je veliko životno iskustvo. I taj rad kao medicinska sestra i kao i boravak u Nemačkoj. I to mi je i potpora tako za ta neka moja književna dela. U preludijumu, u tom romanu, je opisan jedan ceo vek i istorijski događaj koji su ga obeležili, ali u tu istorijsku potku utkala sam sudbinu dve porodice, jedne srpske porodice koja se ogleda kroz prizmu sudbine majke i ćerke i odnose sudbine majke i ćerke koje se suočavaju uoči samog bombardovanja 1999. godine sa gubitkom jedne drage osobe, ali i suočavaju se sa tajnom koja se dugo godina čuvala u porodici. Kako oni sada tu iz toga izlaze, to se u romanu razrađuje kroz susret opet sa jednom porodicom Belogardejaca koji su 1917. odnosno 1920. izbegli iz Rusije, gde je tad bio sukob jednorodnog naroda i onda je prikazan kako se te izbjeglice beloruske ovde pod inorodnim nebom u Kraljevini Srbije tada nalaze. Preludijum je u stvari uvod u muzičko delo, ali sam ja uzela to kao naslov za roman zato što on preludijom i figurativno znači najava, neke promene, nešto novo. A ovde u ovom romanu, u stvari imamo roman u romanu gde se traži jedna knjiga koja se izgubila posle Drugog svetskog rata u kojoj možda reži rasplet tajne te porodice srpske, a isto tako jedna violina koju je jedan čovek napravio u momentu kada je izgubio svog sina, nije mogao da izađe sa tim na kraj. Jedne noći je sanjao da mu je sin rekao da pravi violine. On je krenuo da pravi violine posebnog zvuka, verujući da je to Brožija promisao, bez obzira on nije očekivao da neko to drugi veruje. Njemu je bilo dovoljno što on to veruje. I u svakom slučaju poruka tog romana je u stvari ta muzika i knjiga povezuju ljude koji se međusobno razumeju, koji se međusobno podsjećaju na ono nematerijalno, duhovno i duševno, a sve u čast ljubavi, čovečnosti. I to je u stvari ono što je i ta lepota će u stvari, kako je Dostojevski rekao, spasiti svet u krajnjoj liniji. Hvala vam na izdvojenom vremenu, hvala vam na razgovoru. Drugi put, drago mi je što obraćate pažnju na nas u ovoj platformi gde možemo stvarno da govorimo o našim aktivnostima. Uvek. Profesor dr. Radmila Milentijević preminula je u Njujorku. Bila je veliki dobrotvor i nikada nije zaboravila svoj rodni kraj i srpski narod. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je saučešće porodici, prijateljima i poštovaocima. U Beogradu je otvorena izložba akvarela i porcelana umetnice Željke Mićanović-Miljković koja živi i radi u Cirihu. Naša ekipa je bila tamo i evo kako je to izgledalo. Ja sam otišla za Italiju sa 19 godina i tamo sam završila akademiju i posle te specijalističke studije, master na Akademiji lepih umetnosti, grafiku sam završila, tako da to može da se vidi po mojim radovima jer najviše se bavim papirom, ali i ostali mediji me zanimaju. Uvek sam prolazila i kroz druge medije. Onda iz Italije smo se selili i u Grčku pa u Istanbul. I evo sad već 4 godine živimo u Cirihu, tako da kroz sve moje izložbe se provlače gradovi
I to je jako, meni je to najznačajnije, u stvari, da te tragove gradova prenosim na radove i da isto tako u tim gradovima pokušam da ostavim svoj trag. Ja sam više mediteranski tip i moj izbor su više ove zemlje Južne Evrope, ali što se samo grada tiče i internacionalnosti, da kažem, Cirih je baš internacionalni. Mi se tamo većinom u stvari družimo sa našima i sa ovim Italijanima i takovim koji su malo toplije krvi, ali stvarno i sa Švajcarcima. Potpuno je svejedno jer ljudi radi i sarađuju svi. Moje izložbe i moji radovi su uvek povezani od početka od kad radim, kao da su to priče u nastavcima ili u stvari jedna knjiga koja je u različitim, u poglavljima koja se nastavljaju. Uvek su gradovi, uvek se provlače jezici, ja jako volim da pišem dok radim, tako da tu su uvek, sam inspirisana piscima i mislima iz različitih zemalja, a tematika su mi, elementi koje najčešće koristim su ptice, insekti i kojima preti izumiranje i cveće, a to su makovi, odnosno bulke i maslačici. I zašto sve to? Zato što je to prosto ima kratak život i ja želim da zadržim kroz svoj rad, želim da zadržim taj trenutak i da obeležim tu prolaznost i da mi kad to gledamo prosto da nas vrati na sve te trenutke i da shvatimo koliko je život u stvari lep. Koji vas je grad inspirisao najviše i na koji način? Istanbul. Istanbul, pa možda i zato što su mi se deca tamo, žao mi je što mi deca nisu sad ovde, jer uvek me prate, ali sad imaju školu pa nisu mogli da dođu. Svo troje se tamo rodilo i prosto nekako to mi je predivan period u životu i taj Istanbul u sebi sadrži sve ove kulture o kojima ja pišem i crtam i pričam, jer to je grad najslojevitiji na ovoj planeti. Od pravoslavlja do katolicizma, mislim, prosto i kroz religije se mešao i kroz različite kulture i ima more. I to je meni nešto što i oni znaju da žive lepo. U subotu 24. septembra u Beču organizuje se koncert srpske filmske muzike. Događaj nam je nedavno najavila Đurđica Gojković, naša operska pevačica koja živi i radi u glavnom gradu Austrije. Imam čast da najavim gala koncert srpske filmske muzike. Izvodit će se u Beču 24. septembra u Akcent teatru. Organizuje A kultura iz Beča sa predsjednikom udruženja gospodinom Miloradom Samrđijom. Izvodit će ansambl A kulture, dakle orkestar i solisti i naši specijalni gosti, rock legenda, autor i izvođač muzike za filmove i serije Dado Topić, naši sjajni glumci Milena Vasić, Brankica Sebastijanović i Branislav Bane Tomašević. Izvodit će se muzika iz filmova i serija od 50-ih, 60-ih pa sve do današnjih dana. Neki od tih su muzike iz serije Otpisani, Montevideo, Zona Zamfirova, Vruć vetar iz filma Toma, mnogi, mnogi drugi, Balkan Ekspres, da ne nabrajam, dođite, vidite, čujte. Stefan Aćimović iz grupe Dram je moj gost. Dobrodošao, Stefan. Valja vas našao, dobro večer. Dram je izdao novi album, Previše svega, i promocija je u punom jeku, gostujete na sve strane i verovatno vas svi pitaju čega vam je to previše. Jeste, da, i to je bilo jutro s isto pitanje. U suštini izašao je album prošle nedelje, to je naš drugi studijski album, a Previše svega nije baš nama Previše svega, nego je više kao konceptualno. Taj ceo album je onako malo drugačiji u odnosu na prvi i baš smo onako nekako, pesmo od pesme se dosta razlikuje, ima tu neke balade, ima nekih synth pop melodije, ima i nekog diska, tako da
Na kraju se napravio taj neki koncept bez koncepta, gde smo mi to nekako sve zajedno skupili i nazvali Previše svega, jer zapravo tu stvarno ima različitih pesama i žanrova, tako da to je neka velika skupina. Muzika je zaista odlična, a tekstovi nekako skreću pažnju, otvoreni su, pa mi reci nešto više o tome šta motiviše takve tekstove. Jeste, da. Pre svega, Marko i ja, klavijaturist iz benda, smo, da kažem, kad smo počeli se ovo da radimo, muzičari smo bili, mislim, ja sam gitarista, on je klavijaturista i nismo toliko obraćali pažnju na tekstove kao i svaki muzičar. Slušamo šta svira bubanj i koje boju ima gitare, tako nešto. I onda je prvi album bio, da kažem, nekako više, smo se onako, išli smo na ta neka opšta mesta i tako opisivali smo neke stvari, što ne bilo, da kažem, lako, a i opet da može da se razume na nekoliko načina. A ovaj drugi album smo odlučili da malo to drugačije, onako, da više pišemo ono što i osjećamo i šta nam se zapravo desilo, da su onako više ličniji tekstovi. I to smo baš onako razmišljali. Neke pesme smo onako kada stavimo na papir i kao, ok, da li ovo treba reći, da li ovo previše, da li nije. Ali smo odlučili da sve te neke stvari onako koje smo se desile, bilo prošle godine, pre 10 godina, da opišemo i da sve to kažemo kako je bilo. Pa se nadamo da će se neko pronaći. A kakav je taj stvaralački proces u bendu? Ko piše tekstove, ko piše muziku? Pa, u suštini, Marko i ja većinu svih stvari, tekstove pišemo obojica. Ovaj proces je bio zanimljiv za drugi album, zato što počeli smo pišemo taj drugi album dok je korona bila, to je onaj baš lockdown, kada smo bili zaključani posle, ne znam, 5-6 popodne. I imali smo onako neke seanse, da kažem, preko Skype-a, gde se onako čujemo, ok, ja imam strofu, ti imaš drugi deo teksta, ok, ajde sada čujemo se za 5 minuta samo da dodamo nešto, napišemo i onda se opet pozovemo, dobro, sad imamo ovo, ajde da vidimo šta ćemo za refren. I tako je po jednom pola pesama s albuma sigurno tako je nastalo. Korona je bila stvaralački period za mnogi umetnike, definitivno. Da. A šta se još sprema za oktobar? Biće buran oktobar za tebe? Pa da, sada imamo tu jednu pesmu koju iz tog kataloga Previše svega, koja je onako balada, i za to spremamo spot koji će izaći početkom oktobra, a ona glavna stvar za koju se svi spremamo je 21. oktobar, Dom omladine Beograda, sala Amerikana. To je neki koncert koji nam je izmakao posle prvog albuma, zato što smo zakazali koncert u martu 2020. i dve nedelje pre toga je krenuo taj lockdown, tako da nam je koncert otkazan. I evo sada konačno dolazi prvi i drugi album na naplatu. Pre nekoliko dana su karte već u prodaji, tako da mogu da se kupe na Tickets.rs i online i na biletarnicama. Tako da se za to onako baš spremamo. A tamo gde ste nastupali, na koje pesme publika onako reaguje najviše? Pa zanimljivo je bilo, na primer, u Nišu, kad smo svirali na pesmu Nema pravila. Mi smo pop band, indie pop, onako, nismo toliko... Ok, uživo ima tu više roka i distorzija i sve to super. Ali nam se desilo da na pesmi, prva pesma, da bude šutka. I onako mi se gledao onako gomila ljudi, sada mi koji apsolutno nismo iz tog sveta, ali kao eto, desilo se. Tako da ima dosta nekih pesama, ti me voziš, eto, onako dosta ljudi igraju, ali eto, to je neki najzanimljiviji deo gde su naš četvorica se gledamo i bili smo kao, okej, eto, desilo se i to. Šutka na pop muzika. Da, da. Da. Pored toga što se baviš muzikom, ti si i programer. Yes. I taj posao te je odveo na jedno duže putovanje u Tokiju. Jeste, da. Otkud to i kako je? Pa, igrom slučaja, kompanija za koju radim, RTRK, iz Novog Sada, između ostalog, oni rade i sa Japancima. I onda se, pre korone je bila praksa da stalno jedan ili dvojica inženjera budu u Tokiju sve vreme, koliko traje projekat i tako dalje, pošto ti projekti mogu da traju do 2-3 godine, neki 5. I onda se javila mogućnost opet da u Japanu može da se putuje ne samo onako uz brda dozvola, nego može da se dođe i turistički, može i preko biznis rute. I onda se, naravno, ja sam se prijavio i mesec dana sam ostao u Tokiju. To je bilo krajem aprila do u suštini kraja maja. I bilo mi onako, da kažem, sam sam išao i nisam znao šta da očekujem, mada ja jako volim tu japansku kulturu i sve stvari od onih anime crtaća do onih lepih njihovih građevina i sve onako. Čak sam i naučio onu hiraganu, to je kao njihova ćirilica, da pišem, onda pre da mi mogu nešto čitam da se zanimam. I upoznao sam tamo iz firme Japanca koji takođe svira gitaru i bavi se muzikom. I onda smo tu išli zajedno u neki studio japanski i tako dalje. I onda me on zapravo onako proveo, ok, ja sam radio od ponedeljka do petka, zajedno smo svi tu bili, ali vikendom sam bio klasičan turista, ali on me onako proveo kroz ta neka mesta u Tokiju gde
ja realno sam ne bi to mogu da nađem. Tako da sam onako mnogo zahvalan jer sam vidio tu neku stranu lokalnog Tokija. Jel bi mogao da živiš tamo? Apsolutno. Meni je taj onako mentalitet Japanaca totalno mi je bio zanimljiv i mogu da se uklopim u to. Meni baš mi je prijalo. Onako, mogu sam još da ostanem i to je... naravno imao sam vizu samo do 30 dana, ali sve te ljude koje sam upoznao, tu su bili i neki ljudi i devojke iz Južne Koreje koje žive u Japanu i sve idu u golferski klub u Tokiju koji je samo za devojke. I takih ljudi ima mnogo. Tako da... Golferski klub. Da, da. I samo za žene iz Južne Koreje koje žive u Tokiju. I nekako i hrana koja je tu bila sad dobro. Tu neki ljudi vole, neki ne. Meni je ta japanska hrana. Okay, pred nego što sam došao, znao sam za sushi, okonomijaki i tako neke stvari. U većinom vremena tamo nisam znao šta jedem, jer tamo se piše na japanskom i to je redko gde ima engleski. Redko ko tamo baš i priča engleski. Tako da onako dođem tamo, onda sam učio par reči, pokažem onako na suštini sliku ili na neka slova koje pišu i onda mi se donese tako nešto. Ali 99% slučajeva mi je bilo baš ukusno. Bila je tu neka živa hobotnica zapala, ali nije bila totalno živa. Nego onako, da kažem, bilo je onako lepo jestivo. Da li bi opet probao? Ne znam. Valjda si nije mrdala. Pa, malo. Dobro. Hvala ti na izdvojenom vremenu. Pratit ćemo naravno i koncert i sva dešavanja vezana za dramu u oktobru. I mi sad za kraj slušamo pesmu Ti me voziš, koja se nalazi na novom albumu grupe Dram. I svako dobro, dragi gledalci, do sledećeg viđenja. Samo tebe, ovo već je traži, samo tebe. Ne treba nam niko više, baby. Nemam puno sati sad za tebe i šta mi vede. Ja neću nikog tebe volilo bi što nisi mogla da priznaš koliko te radim i sve šta osjećaš. Pružila si ruku, rekla čekaj. Samo ne sećam se imena jer ti me lomiš i voziš i sve zaboravljam. Kada hodaš pored mene to me tako rešava. Noći su hladne, stani malo bliže bar. Samo nemoj da se poliraš jer znam. Samo tebe, ovo večer traži samo tebe. Ne treba nam niko više, baby. Nemam puno sati sad za tebe i šta mi vrede, ja neću nikog samo. Jer ti me lomiš i nosiš u druge kosmose, kada šapućeš mi tiho da li hoćeš na polje. Zato se zvuci, ja te čekam, ti znaš gde, govor naših tela traži jače dodire. Samo tebe.